Umetnički par Marina Marković i Boris Šribar odlučili su da traže umetnički azil. Kada su ga dobili u galeriji Kulturnog centra Beograd, proveli su 9 dana. Tamo su živeli i stvarali više nego obično. Večeras napuštaju taj prostor i izložba je otvorena za posetioce. Normalno je bila situacija da mi u gradu imamo muzej savremene umetnosti i da taj muzej otkupi moj ili Marinin rad. Ali, mislim, to ne postoji. To je jedna od stvari na koju mi želimo da ukažemo traženjem azila od Kulturnog centra Beograd. Ovde ne postoji produkcija, ne postoji taj deo koji Zapad možda, na primer, ima, ali što se tiče umetničkog potencijala, kod nas, ja sam, eto, najponosnije moguća na našu umetničku scenu.